Poštovani gledalci, nastavljamo program emisije Dunavsko popodne. Sa nama danas u studiju jedna divna dama, veoma uporna u očuvanju, zaštiti i unapređenju romske populacije u Novom Sadu. Predstavljam vam Slađanu Vulin, predsjednicu udruženja Bela Romkinja. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našla. Hvala vam na pozivu. Hvala i vama što ste se odazvali pozivu. Nekako za početak uvek pitam goste kako bi ocenili ovu 2022. godinu. Pa s obzirom da smo ušli iz pandemije u ovu 2022. godinu i ova godina je bila jako teška. Sa početkom godine imali smo još uvek mnogo nekih teških situacija, ali sve u svemu kada saberemo celu godinu, pa uvijek se nadamo nečemu boljemu i težimo nečem boljem, jer to nas jednostavno i drži u daljem životu. Kažete mi nešto više o vašem udruženju, kada je osnovano i sa kakvim ciljem ste osnovali ovo udruženje? Pa ovo udruženje je osnovano 2016. godine, mada ja se više bavim romskom problematikom, više od 15 godina sam u toj romskoj problematici, u humanitarnom radu i pomaganju našoj romskoj populaciji. Bavi se unapređenjem i inkluzijom Roma i Romkinja, osnaživanjem u svim segmentima obrazovanja, zdravstvenih usluga, stanovanja i ostalih svih problema koji se tiče romske populacije. Što se tiče mog udruženja, mi se zaista trudimo da pružimo maksimalan doprinos osnaživanju i Roma i Romkinja. Možda je moj sam naziv Romsko udruženje Bela Romkinja jeste u osnaživanju žena Romkinja i tu je akcenat malo veći na decu i na žene zato što su to jedna osjetljiva populacija i uvek smo nekako u nekom zapećku. Tako da se ja kao žena Romkinja borim za sva njihova prava. Živimo u Novom Sadu koji je multikulturalan, poznat po multikulturalnosti, ali kako biste opisali život Roma u današnje vreme? Pa generalno život Roma je još uvek težak. Ali što se tiče Novog Sada, mi imamo dobru saradnju sa gradskom vlašću i oni se zaista trude da nam pomognu maksimalno u svom domenu koliko im nalaže zakon. Naravno da sve to nikad nije dosta. Mnogo treba da se ulažu u infrastrukturu, u zapošljavanje prvenstveno, a naravno prvi je onaj prioritet koji nam je obrazovanje. Mi se zaista trudimo da se naše deca obrazuju, ali u uslovima koji još uvek postoje u gradu, a i šire u Srbiji, ta deca ne mogu da dostignu taj nivo obrazovanja kao ostala jer nemaju iste uslove u startu. Koliko imate članova i ko vam se pomaže u svim ovim aktivnostima i u realizaciji projekata? Pa imamo preko 300 članova, možda i mnogo više zato što se svaki dan javljaju, ali nisu to članovi samo iz Novog Sada. Mnogi žele da budu članovi mog udruženja zato što me mnogi lično poznaju, pa su to čak i Bujanovac, i Leskovac, i Vranje, pa do Subotice. Javljaju mi se i žele da budu članovi mog udruženja, što meni naravno kao ženi jako prija i prepoznaju moj rad. Tako da sarađujem u celoj Srbiji sa svim koji su voljni da pomognu romskoj populaciji i koji se trude za bolji napredak i uspeh nas samih Roma u celoj Srbiji. Često čujemo da je romska populacija diskriminisana. Kakva je situacija u Novom Sadu? Da li je to i dan danas takva situacija i na koji način se borite protiv diskriminacije? Pa moram da kažem da postoji još uvijek diskriminacija, mada je to možda pojedinačna ili ponekad se desi. Možda više u institucijama kada se pojave negde, recimo pojedinačno negde u nekom domu zdravlja, moram da istaknem zato što je to i zaista istina, ili u socijalnom, ali to sve zavisi od osobe koja je preko puta njih. Znači, ako je osoba bez stereotipa i predrasuda prema romskoj populaciji, Rom ili Romke kada se pojave, oni će dobiti uslugu kao i svi ostali.
A često Romi nekada ni ne znaju koja imaju prava, pa oni uvek nekako sa strahom ulaze tamo da se obrate za neku pomoć. Da li to često dolazi od vaspitanja iz kuće, odnosno u porodici u kojoj živimo, i kako možemo promeniti sve to? Pa osnovno vaspitanje u porodici je i koren vaspitanja potiče iz porodice. Kako se dete vaspita u porodici, on tako i nastaje kasnije kao čovek. Deca kada slušaju roditelje šta oni pričaju, to posle prenose u društvo. Jako je bitno vaspitanje dece. Ako mi kao roditelji imamo stereotip i predasudu prema romskoj populaciji, onda kako će to dete da reaguje na romsko dete? Naravno da će da sa nekim strahom ili jednostavno nekom odbojnošću deluje prema tom romskom detetu. 8. april obeležava se kao Svetski dan Roma. Tada je usvojena romska zastava i himna. I svake godine u to vreme organizujete romski bal. Pa jeste. Ja već to tradicionalno unazad 10-15 godina organizujem. I taj dan, 8. april, je jedini dan kada mi Romi ga proslavljamo i kada nekako predstavljamo drugim narodima našu kulturu, tradiciju, i ja sam u tome da se uvek očuva kultura i tradicija i običaji svake manjine i svake populacije koja živi u Republici u Srbiji. S tim što pravim 8. aprila, obeležavam ga tako da sve naše aktivnosti predstavim u tom danu, a uveče pravimo tradicionalno romski bal gde naše Romkinje i Romi dolaze, i tu je ona naša tradicionalna muzika koja se jednostavno sluša dušom i srcem. Znamo dobro da su romska deca veoma talentovana za muziku. Da li možda radite nešto i po tom pitanju, nekako da im se obezbedi možda neka sredstva da bi mogla da nastave neko školovanje i da možda usavršavaju svoje neke talente? Nažalost, ja nisam u mogućnosti da im obezbedim to, jer za to su potrebna sredstva ili projekat gde bi ta talentovana deca mogla da nastave to i da se usavrše. Postoje naši umetnici, to jest koji su završili akademiju i bave se predavanjem muzičkog, ali sve se nažalost plaća. Kako oni moraju da plaćaju neki zakup, tako i naša bi deca morala da plaćaju. Ima jako mnogo talentovane dece. Naša deca kada se rode, to im je valjda u genima. Ili muzika, ili igra. S obzirom da često romska deca nemaju priliku da nastave neko školovanje, bila je prilika da se mlade devojke da stupaju u bračne neke zajednice, a eto, javljaju se sada da bi volela da se zaposle. Vi ste tu da im pomognete, organizujete im razne edukacije. Na čemu sada radite trenutno? Pa sad se upravo završio jedan edukativni projekat. Imali smo kurs šminkanja, međutim u ovoj godini smo imali i kurs pedikir, manikir, zatim frizer, to je sve bilo namenjeno Romkinjama, a rukovodilac građevinskih mašinama je bilo za muški deo populacije, za Rome. Tako da se preko 100 Roma, Romkinja obučilo koji nisu imali srednje vaspitanje ili nisu imali osmogodišnje obrazovanje. Njima to jako mnogo znači, zato što sa tim sertifikatom mogu da se zaposle, a recimo Romkinje mogu da same otvore svoje salone ili od kuće zarade neki dinar, što će ih ekonomski osnažiti, i oni su shvatili da je školovanje jako bitno i da oni nisu imali možda u prilici da to školovanje ili završe ili nastave. Dajete i lep primjer da upornošću sve može da se odradi. Vi ste završili i srednju školu i fakultet, iako je to možda nekada, taj period bio možda težak za vas i za vašu porodicu. Pa u moje vreme je bilo jako teško. Stvarno je bilo teško zato što nismo nekada imali ni za jednu svesku. Ali moja upornost i moji roditelji su prepoznali u meni da ja imam taj dar, i jednostavno sam se nametnula, uvek sam bila pričljiva
i želela sam da završim školu i mene je moj otac podržao u tome. Borila sam se celog svog života, kako u školi, tako na fakultetu, pa i u životu, evo dan danas se uvijek nešto borim i uvijek iskazujem neka prava da bude drugima bolje i zalažem se da i oni drugi lepo žive kao i svi ostali. Da li traže možda mlađe žene od vas neki savjet na koji način ste uspjeli da se izborite u životu i koliko to znači kada možete da sarađujete sa nekim i pomognete nekome? Pa meni je drago, naravno, kada mogu da pomognem svakom. Jako mnogo se mladih žena, mladih Romkinja, mladih studentkinja. Zaista mi je i ponos da kažem da imamo sad jako mnogo studentkinja, Romkinja i mnogo studenata Roma i da uspešno završavaju fakultete i naravno da samim tim povećanjem školovanja mi dokazujemo da se budi svest kod Roma. I to je nešto jako pozitivno i jako bitno i ja to podržavam, mnogo podržavam, pogotovo kada mlade Romkinje mi se obrate i slušaju moju životnu priču. To ih još više podstakne da uče i ja sam im jedino pozitivan primjer i onda oni žele da se jednostavno poistovete sa mojim životom, mojom upornošću da bi uspjele i one. Da li imaju veću šansu da se zaposle i da li imaju priliku da se zaposle kada završe neki kurs ili fakultet? Pa s obzirom da je teško vrijeme, ne zapošljavaju se ni ostale nacionalnosti ili narodi. Mislim, ne mogu sad da tražim sad ja nešto što je nemoguće. Pa svako teži da se zaposli. Međutim, u ovom teškom vremenu ne. Možda i postoji jedna tiha diskriminacija i kada dođu do nekog posla, uvijek prvo kada dođu na razgovor pogledaju po boji kože. I ako nije nešto, jednostavno ta boja ih odbije i onda kažu kao dođite drugi put na razgovor. Mislim, iskreno rečeno, još uvijek to postoji. Svojom upornošću, ali i svojim radom zalagali ste se u potpisivanju protokola o saradnji sa institucijama za sprečavanje maloletničkih brakova. Da li ste uspjeli nekako da postignete neki dogovor i da li je vredelo nešto to potpisivanje saradnje? Pa ja sam, moram da kažem da sam i članica Romske ženske mreže Srbije. Mi smo u jednom delu ove godine imali projekat Dečiji brak nije deo romske tradicije, gdje su se i ustanove složile i gdje smo u Ministarstvu za manjinska ljudska prava i rodnu ravnopravnost imale i veliku konferenciju na kraju, gdje smo donijeli jako dobre zaključke i gdje su usvojeni neki zakoni što se tiče porodičnog zakona i maloletničkih brakova u sprečavanju maloletničkih brakova. Samim tim što su sprovodili tu kampanju, to je dobro vidljivo bilo jer smo uključili mnoge institucije i taj protokol što smo potpisali, nadam se da će u budućnosti dati rezultat. Jer su tu uključeni i škola, i socijalne ustanove i Ministarstvo unutrašnjih poslova. Svake godine u ovo doba godine delite paketiće. Da li ste i ove godine možda podelili neke paketiće i obradovali mališane? Pa uvek se potrudim da ih obradujem. Evo ove godine sam isto sad u subotu delila paketiće. Imam još nešto, jedan drugi deo da podelim pred novu godinu. I jako mi je drago kad pogledam taj osmeh i te okice koje vas nekako zahvalno pogledaju, jer deca nikada ne lažu. Nažalost, morate da napravite i neki kriterijum ko će ove godine dobiti, nema za sve, pretpostavljam. Pa nikad nema za sve, nažalost da je to takva situacija, jer jako mnogo ima siromašnih domaćinstava, tako da uvijek moramo prioritet dati onima koji ne rade, koji nemaju i koji nisu u mogućnosti da se obraduju. Tako da, nažalost, moramo da pravimo kriterijuma, a to nije nekako dobro. Ljubav bele Romkinje je knjiga koju ste nedavno izdali. Kada stižete pored toliko obaveza i zaposlena ste za stalno, kada stižete da pišete i odakle vam je to inspiracija za pisanje? Pa evo da kažem, ja sam zaposlena u javnom komunalnom preduzeću
parking servis Novi Sad i ove godine se navršilo 15 godina punih radnog staža gde sam dobila i zahvalnicu, to jest diplomu. A ljubav Bele Romkinje, pa to se rodilo do sada, do ovim godinama unazad. Sva moja nadanja, očekivanja sam spojila u te neke stihove koje sam iz duše i srca pisala. Pa sam prenela na papir i htjela sam da predstavim i svojim Romima i Romkinjama i široj publici i nadam se da ću uskoro, to jest trebalo je do sada već da bude promocija, zbog jednog slučaja nismo, ali će biti. Vi ste jedan primjer kada nešto voliš i kada si uporan možeš sve ostvariti. Da li je to tako tačno? Pa ja jesam uporna žena i zaista sam ponosna Romkinja što sam više puta istakla. Uporna sam jer samo pravdu poštujem i istinu. I to me nekako vodi celim mojim životom. To je moj put. Znači, ta upornost mora da bude istina i da nema laži. Ovom prilikom eto, mogu da vam, čestitam. Postali ste prva žena koja je ušla u organizacioni odbor jedne svetske romske organizacije nakon 50 godina postojanja i to na poziciji potpredsjednice. Pa hvala vam. Ja hoću da kažem da je to jedina međunarodna romska organizacija koja je priznata od UNESCO-a i Ujedinjenih nacija. Tako da sada u maju je bio u Sibiu u Rumuniji 12. kongres i tamo su prisustvovale predstavnici iz 34 zemlje, gdje sam ja izabrana kao prva potpredsjednica, vice prezident. I jako mi je drago jer ću se truditi da zaista pomognem na međunarodnom nivou jer su malo veće ovlašćenja nego kada ste u jednoj zajednici, recimo u Republici Srbiji. Polako ulazimo u 2023. godinu. Pretpostavljam da imate puno planova. Šta je to neki veliki projekat koji bi voljeli da ostvarite i realizujete u novoj godini? Pa mi sada kao organizacija IRU imamo u januaru jedan sastanak gdje ćemo napraviti jedan proces gdje bi mogli da radimo na evropskom nivou. Da se svi projekti koji se rade za Rome iz Evrope jednostavno u tu organizaciju sliju, da bi mogli širom sveta da svim Romima pomognemo, a jednostavno i da ja recimo kao za zalaganje naših Romkinja, za njihov bolji život, mogla da napravim projekat da i grad učestvuje i da oslobodimo grad nekih drugih stvari. Znači zajedničkim snagama, jer jedino zajedno možemo pomoći svima, kao pojedinac ne možemo. Tako da u 2023. godini planiramo jako velike projekte gdje bi se moralo odvojiti jako mnogo sredstava. A kada vi imate mnogo sredstava, onda možete nešto i da vidite, da se zaista to bude vidljivo, a da bude u korist svih nas. Da li ste do sada možda koristili neke konkurse koje daje pokrajinska vlada? Pa do sada sam koristila pokrajinske konkurse što se tiče sekretarijata pokrajinskog za nacionalne manjine i propise, a i za demografiju i socijalnu politiku i ravnopravnost polova. To su dva sekretarijata koje sam koristila. Jako dobru saradnju imam sa njima, ali kao i u gradskom segmentu gdje imamo za kulturu. Sredstva se dodeljuju svim nacionalnim manjinama, ali ja smatram da su to jako mala sredstva za sve nacionalne manjine, ne samo za romsku, jer sa tim sredstvima nije moguće ostvariti neki veći i bolji uspjeh. To su, kako bi ja rekla, jednokratna sredstva. Jako malo sredstava, a trebate mnogo stvari da uradite. Možete samo jednu, a one sve ostale ne mogu da se urade. Da li postoje neke svjetske organizacije koje podržavaju Rome, odnosno sa kojima možete sarađivati u finansijskom smislu? Pa što se tiče svjetskih organizacija, jednostavno nisam imala priliku da sarađujem. Međutim, bila sam u Hrvatskoj, tamo sam sarađivala sa nekim udrugama, tako oni nazivaju udruge, i jako su zadovoljni
sa našim pristupom. Tako da možda ćemo ostvariti ili sa Makedonijom, sa Hrvatskom, sa Bosnom. Da, imala sam ponudu iz Bugarske. Tako da ćemo praviti projekat na međunarodnom nivou. Da li postoje još neke udruženja ovdje u Srbiji sa kojima sarađujete, možda sa kojima pravite neke susrete, zajednička druženja? Pa za sada nismo organizovali baš zajednička druženja, ali družimo se naravno sa svima u Srbiji. Tako da upravo sam danas dobila jedan poziv iz Bačke Topole, gde je udruženje skoro osnovano, pa su me pitali za neki savjet. Često me pitaju za savete, često me pitaju za pomoć, često me pitaju za neka novčana sredstva, pa i za druge neke probleme koji se tiču. Ja svima izađem u susret ako ne mogu da im pomognem, bar ih uputim na pravu adresu. Ja vam se zahvaljam na ovoj divnoj priči. Nadam se da smo i naše gledalce uputili malo u život Roma, da ćemo možda drugačije imati neki pogled na romsku populaciju. Vama želim još puno uspjeha u radu u udruženju, a i možda eto inspiracije za neku novu knjigu. Ja vam se zahvaljujem puno na pozivu. Želim da pozdravim sve gledalce televizije Dunav, da im poželim srećne novogodišnje i božićne praznike, kako njima, tako i mojoj romskoj populaciji. Te aven saste, taj vahtale romalen. Hvala najlepše. Hvala i vama.